Branko Lazić. Branko, pre svega da krenemo daj do najlepših stvari, čestitke na rođenju druge ćerkice i koliko to predstavlja motivaciju kapitenu jednog od najvećih timova sa ovih prostora pred samu utakmicu. Hvala pre svega na čestitkama, pa sigurno imamo jednu dodatnu motivaciju da večerašnji dan veče, kako god već, učinimo još lepšim, da možemo da lepo proslavimo i prinovu i kao i večerašnju pobedu. Ti si lider ovde već godinama, kapitan si, sigurno da si možda i najupućeniji od svih. Kako je to igrati protiv Galatasaraja, čak možemo da vidimo i po reakciji publike, bukvalno su zahtevali od Radanova da ide i na 30 razlike da da koš. Koliko si uspio da pripremiš taj igrač pred ovakvu utakmicu? Pa dobro, sigurno da smo radili na pripremi za ovu utakmicu i svakako da su igrači koji su tu prvi put raspitivali se o toj situaciji, ali najbitnije od svega smo mi zadržali taj fokus na terenu i da smo gradili utakmicu tokom čitavih 40 minuta, što se kasnije odrazilo na rezultat i tu rezultatsku razliku koja možda nije u prvom planu koliko dobro odigrana utakmica i kao što sam već istakao, puna koncentracija svih 40 minuta. Jedna mala činjenica, pobedili ste u svim četvrtinama. I u prvoj, drugoj, trećoj, četvrtoj. Možda majstorska timska partija, možda i najbolja ove sezone. Tako je, naravno opet ističem da sve to zahvaljujući atmosferi i navijačima koji su bili večeras, eto, odužili smo im se na najbolji mogući način večeras, tako da pozivam ih da stvarno budu tu do kraja sezone i da nam pomogu, a mi ćemo se odužiti na način kao što smo to uradili večeras. Kad smo već kod navijača, koliko znači što su najvatreniji ponovo tu? Pa, kao što sam rekao, vidi se i po našoj igri i po da kažem, rezultatskoj toj razlici. Veoma kratko, CDVita je naredni protivnik ovde. CDVita, eto, već smo igrali sa njima, znamo ih bez obzira, u poslednjih nekoliko dana su napravili i dosta izmena u rosteru, ali svakako da će doći ovde motivisani da poprave taj skor i da odigraju konkurentno, svakako da ćemo mi se opet koncentrisati na sebi i na svoju igru i pokušati da ponovimo partiju kao što smo to uradili večeras. Hvala ti puno, sreću subotu. Hvala.